Šestogodišnji Marko Grujić iz Novog Sada gledao je emisiju o lečenju slabovidosti dece na našoj televiziji. Rekao je majci da i on želi da bude izlečen kao dečak Uroš iz Indije. Njegova majka Bojana Grujić poslala nam je mail, pozvala nas je, čuli smo se nekoliko puta. Zatim je pozvala i doktorku Marinu Dragović iz specijalne bolnice Sveti Vid u Beogradu. Marko je zakazan pregled. Pregledao ga je dečji hirurg oftalmolog, profesor doktor Rudolf Autrata i utvrđeno je da njegov problem može biti rešen hirurškim putem. Marko Grujić iz Novog Sada rođen je pre 6,5 godina kao potpuno zdrava beba. Prema rečima njegove majke Bojane, bilo je nemoguće primetiti da ne vidi dobro. Tek na sistematskom pregledu u vrtiću su ustanovili da je desno oko problematično. Kao beba ništa nije pokazivao, nije imao strabizam, ništa slično, tako da je taj pregled jedna odlična stvar. Šta su radili kasnije? Da li su vas lekari uputili kod oftalmologa, specijaliste? Da, otišli smo kod lekara gde su mu ustanovili i dioptriju koja je bila velika na desnom oku. Trebalo da radimo naočare, međutim mi smo se ipak opredelili za sočiva koja imaju svoje prednosti, ali imaju i mane. Marko je često imao upalu oka pred kraj nošenja sočiva, pošto smo menjali mesečno pred kraj nošenja. Da li on prihvatao da nosi sočivo, odnosno da li ste imali probleme u tom smislu? To je sreća bila što je stvarno sarađivao. On je sarađivao i na pregledima i kad smo stavljali sočiva i skidali. Da nije bio tako strpljiv, verujem da ne bismo uspeli, da bi nosio naočar. Da li vam je neko od lekara do sada rekao da postoji mogućnost da se zdravstveni problem reši operacijom? Za tako mali uzrast ne. Nijedan doktor nije preporučio ništa slično. Za odrasle sam čula za ovakve stvari, ali za decu ne. Ovo je prvi put da se susrećem sa ovom vrstom intervencija na deci. Da li ste se informisali pre nego što ste se prijavili za akciju? Naravno, naravno i preko emisije i preko sajta i išli smo na pregled ovamo, tako da, da, naravno. Kad ste mi poslali mail, tamo je pisalo da ste vi gledali emisiju, u stvari da ste tada čuli za našu akciju za Sveti Vid, međutim i Marko se uključio i on je bio vrlo zainteresovan, što me iznenadilo pošto je jako mali. Marko je čuo za emisiju i insistirao da gledamo zajedno. Postavio mi je pitanje, prvo što je pitao u stvari je bilo hoću li ja i dalje nositi sočivo i da li ću morati da nosim flaster. Znači on je shvatio da je to način da on funkcioniše bez tih pomagala. Tako da, s obzirom da je i u toj priči od ranije sarađivao, shvatio da je to nešto što on mora, ovo se nastavilo prosto kao logičan redosled. Iako je tako mali, eto, od početka sarađuje u svom oporavku. Da li to znači da nije bilo problema u vezi sa pripremom za današnji dan za operaciju? Ne, nikakvih. Mada ja vidim strepnju kod njega, koju on baš ne ispoljava, ali poznajem ga. Sigurna sam da će proći sve dobro, bar što se njega tiče, njegove saradnje. Ovde ste svi, mama i tata i stariji brat, podrška porodice, koliko je to bitno u ovakvim momentima? Naravno da je bitno. Mi smo navikli tako, tako funkcionišemo inače, tako da prosto ne mogu da zamislim da bi moglo da bude drugačije. Pre operacije vi ste već bili u Svetom Vidu, Marko je pregledan. Da li ste dobili dovoljan broj informacije? Kako ocenjujete tu vrstu komunikacije sa Svetim Vidom? Dakle, da li su vam lekari objasnili šta vas očekuje? Jesu. I ranije i sad pred operaciju, znači sve su nam objasnili kako se to dešava, koliko traje, šta možemo da očekujemo od deteta nakon intervencije, kako ponašanje, kako traje oporavak. Savršeno sam zadovoljna komunikacijom sa lekarima. Kažete mi, kakve probleme je Marko imao, odnosno trenutno kakve probleme je imao u smislu čitanja, komuniciranja? Da li ste primetili da je asocijalna kada je u pitanju komunikacije s drugom decom i sl. Ne. To što kod Marka tih stvari nije bilo jedino, možda je to kad gleda televizor pa mu previše priđe. Ili možda je to hteo da trenira plivanje, što je sa sočivom nemoguće. Drugih nekih problema što se tiče društva ne, nije imao, ali verujem da bi se oni vremenom razvili s obzirom da ne bi bio u stanju da radi sve što druga deca rade, da bi prosto vremenom došlo do tako nekih problema.
Marka su pored majke na operaciju pratili otac Saša i stariji brat Andrej. Pa tatin zadatak je bio da to sve sprovede. Tata je bio taj koji ih je vozio, dovozio, organizovao, to je bio tatin zadatak. A sve ostalo bilo na mamu. Jeste možda i vi učestvovali u pripremi, jeste razgovarali sa detetom o operaciji ili je to i to bio mamin zadatak? U svemu sam ja učestvovao i sad u ovoj posljednji pregled je pao da nas dvojica sami dođemo u Beograd na pregled, mama nam je bila zauzeta, radila, tako da smo mi u petak došli na dva momka na pregled i dobili smo sve te instrukcije kako ćemo i šta ćemo, pregledali smo, donali smo rezultate koje smo dobili i tako da je sad ovo bilo na tati, a prvi put smo došli zajedno. Kad ste dolazili u Beograd i kad ste se vraćali u Novi Sad, posle te kontrole, ste razgovarali sa Markom. Kakvi su njegovi utisci i šta on očekuje od svega ovog? Ipak je mali. Pa, pričali smo neformalno, ali pitao sam ga čisto ono da li ti je strah, da li ti je sad sve jasno što su ti objasnili doktori. On kaže, ma nema problema, kaže, to je kao u igrici. Marko, tvoj mlađi brat i ti si danas ovde, pošao se da ga podržiš? Izrazgovaram malo sa njim, si pokušao da ga ohrabriš što ja sam prelazio. I kako ti se čini, hoće Marko to sve držati onako junački? Jeste, hoće, držat ću. Marka je, kao i sedmoro dece pre njega, operisao profesor dr. Rudolfa Utrata, dečiji hirurg, oftalmolog. Marko is typical case of medical indication for laser correction on the right eye. On the right eye he has congenital hypermetropia. Visoka hipermetropija plus 5 dioptrije. Levo oko zdravo, nema dioptrije. On měl naočare a okluziju na levom zbog lečenja slabovidosti na desnim okom. Kad mi treba for binocular vision development, he cannot tolerate full spectacle correction. He has contact lens intolerance, and this is indication for LASIK on the right eye for laser surgery for excellent binocular vision development. And now he is prepared for laser in general anesthesia. U Svetom vidu kažu da im je pored želje da pomognu deci izuzetno važno da informišu javnost, pre svega roditelje, o mogućnostima lečenja slabovidosti. Imamo prilike da prezentiramo ono što bolnica Sveti vid radi i da u tim edukativnim emisijama upoznamo roditelje zapravo kojim problemima se. To nije lako, to se prvi put radi na ovim balkanskim prostorima, ne samo prostorima bivše Jugoslavije, zahvaljujući jednom od najboljih svjetskih hirurga, pedijatrijskih hirurga kojeg smo dobili koji radi te intervencije. Medicinski direktor bolnice Sveti vid, doktorka Marina Dragović, kaže da roditelji imaju najvažniju ulogu u otkrivanju zdravstvenih problema kod dece. Oni su zapravo lekari kad nas nema.
oni su pored deteta, oni sprovode terapiju, oni nas informišu o tome kako dete prima terapiju, kako reaguje. Tako da je to zajednička uloga i lekara i roditelja u postizanju dobrog rezultata. Konkretno kod Marka je otkriven problem pre godinu dve, radilo se upravo jednoj jasno definisanoj indikaciji za laser. Često puta to pominjemo opet iz razloga edukacije. Ono što govorimo roditeljima, to isto putem ovih naših emisija, dakle anizometropija, razlika u dioptriji između jednog i drugog oka, jeste jedan od gorućih faktora rizika za razvoj slabovidosti. Marko je imao veliku razliku u dioptriji. Kad postoji ovakva razlika, dete se oslanja samo na dominantno, vodeće oko i ima utisak celog života da slika jeste takva kakva jeste, zapravo da dobije sliku samo iz boljeg oka. To je ono što, ako propustimo, sutra u životu ćemo imati kao večiti problem. Dakle, nosit će kao problem takvu slabovidost, celog života ne budemo li je ispravili. Cilj laserske korekcije je da dete ima što oštriji vid. Dajemo mogućnosti da roditelji nastave ono gde smo mi započeli, jer oni će u jednoj toploj porodičnoj atmosferi i okruženju uticati na dete da zatvori bolje oko, što dete u uzrastu 5-6 godina naravno odbija, da bi oko koje je slabije, gde smo dali šansu, forsirali da gleda i do polaska u školi ili do neke 8. godine života, mi možemo, da visi od slučaja, da izvučemo sigurno negde 20% do 30% ili više posto od vidne funkcije, a to nije zanemarljivo ako imate u vidu da je to mlada osoba koja treba dva oka da koristi do kraja života. Roditelji imaju na raspolaganju dežurni telefon 24 sata kako bi u slučaju potrebe bili u kontaktu sa lekarima iz bolnice Sveti Vid. Mi imamo u vidu da su oni uplašeni, da oni dobiju gomilu informacija, ono što se njima saopšti ponovi se više puta, oni to imaju u pismenoj formi, ali za svaki slučaj vam kažemo imate taj telefon, nemojte se opterećivati što bude trebalo, javite se radi informacije, to njima puno znači, a naravno i mi imamo jednu kontrolu i pomoć sa strane roditelja da bi taj rezultat koji je zajednički interes i roditelja i nas kao tima, da bi to mogli da izvedemo do pravog puta, do najboljih rezultata. Operacija je i ovoga puta protekla u najboljem redu. Marko je spavao tokom vožnje od Beograda do Novog Sada. Posetili smo ga posle gotovo mesec dana. Stan porodice Grujić nalazi se na Detelinari. Dočekuju nas Marko, njegov stari brat Andrej i mama Bojana. Tata je bio na poslu. Bojana Grujić ispričala nam je kako je tekao dečakov oporavak posle operacije. Nikakvih problema nije bilo. Dobili smo broj telefona na koji možemo da se javimo ukoliko bi bilo problema. Međutim, Marko je prespavao noć bez ikakvih problema. Malo se žalio na svetlo tog dana i sledećeg, da mu smeta. Međutim, osim toga, nikakvih drugih komplikacija. Ukapavanje kapi redovno, zaštitne naočari redovno, sklanjanje od jakog svetla, i to je bilo jedino što smo morali da vodimo računa. Koji dioptriju on sada ima? Nula. Skinuta mu je dioptrija. Nema naočara, nema sočiva? Ništa. Ništa od svega toga. Presrećni smo, a onda vam ne pričam. On je sada konačno dobio šansu da funkcioniše normalno, i to i sam. Reći će vam on koliko je srećan što može da radi sve drugo što je druga deca. A što vi kažete kao majka, kakvu razliku primećujete? Da li postoji neka razlika u ponašanju ili jednostavno primećujete samo da on vidi bolje i da ne mora da približi stvari toliko kao ranije? Pa vidi se i razlika u ponašanju. Nije samo stvar gledanja, prosto je rasterećen. Imam utisak da otvorenije pristupa ljudima, da se više šali, da je svestan toga da može više sada nego što je mogao pre. Vaša poruka roditeljima koji imaju sličan problem? Slobodno neka se jave i neka obave to, pošto je vredno truda koji je minimalan zbog podrške tima, stručnog tima u bolnici, tako da samo hrabro, slobodno rešava sve. Andrej, ti si išao sa bratom i sa mamom i sa tatom na operaciju. Kako si ti to sve izdržao? Kako je to izgledalo iz tvojeg ugla? Ti si se jako brinuo za brata. Pa, na jednoj strani ja sam, a stvari nisam puno znao sam da će ispraviti mu se vid, a opet sa jedna strana sam imao malo straha da... Ti se žalao baš da ideš sa roditeljima i sa bratom u bolnicu? Da, jesam. A kad ste se vratili kući, kad se on oporavljao, jesi mu pomagao da to sve lakše podnese?
Ja sam prošla super i ispravljam moj vid. Ti si se bavio plivanjem, sada treniraš tekvando. Da li tvoj mlađi brat ovako imitira ono što ti radiš? Da li si mu ti uzor? Jeste, svaki dan ga učim to što smo radili. Kad nije išao zbog operacije, to, pa zbog toga sam ga svaki dan učio što smo radili na treningu. Stan Grujićevih pun je porodičnih fotografija. A Bojana nam kaže da je Marko još kao beba voleo da se slika. Voliš ti da se slikaš? Da. Voliš da poziraš? Voliš kad te mama i tata fotografiš? Da. Šta će biti kad porasteš? Kad će biti glumac, pevač? Još nisam smislio. Još nisi smislio. A rekao si mi da ćeš biti vojnik. Hoćeš biti vojnik? Da. Da. Kaži mi, jel voliš neki sport? Jel bi volio da se baviš nekim sportom? Da, tekvando. A ko se bavi tim sportom? Ja i Andrej. Tvoj stari brat? Da. A kaži mi, da li ti je sada lakše, da li vidiš bolje? Malo bolje. Je ti slika oštrija? Malo. Je ti smeta svetlo? Pa da. A nosiš ono sunčane naočare, kao što je doktor rekao? Pa, ne znam gde su mi. Ali nosiš ih, mama će ih naći pa ćeš ih nositi, je li tako? Da. I li ideš u vrtić? Da. I koliko drugara imaš tamo? Samo jedan, a je dve drugarice. Kako se zovu? Daca mi je drugarica, Kristina mi je drugarica isto, a Lazar Gajna mi je drugar. Najbolji drugar? Da. Je ti lakše sad u vrtiću kad crtaš, kad nešto čitaš, kad učiš slova, ili bolje sad vidiš? Da, malo bolje. A šta bi ti poručio deci koje imaju problema sa očima, šta da urade? Pa da im kažem da idu u svet i tamo najbolje ići, da bolje vidi. Do sada je u specijalnoj bolnici Sveti Vid u Beogradu uspešno operisano 9 dece. 9. je 5-godišnji Lazar Milovanović iz Rakovca kod Novog Sada. Na operaciju je išao sa ocem, a majka je ostala kod kuće sa bebom, malom sestricom od nekoliko meseci. Njegovu priču gledat ćete u februaru.